ugla gledanja. Danas se dosta govori o nastavničkim kompetencijama. Dakle, to je jedna tema koja nekako poligenezom niče na sve strane. U pitanju je kvalitet nastavnika. Dakle, ide se ka tome da se kvalitet nastavnika definiše, ustanovi. Da se ustanovi set deskriptora koji bi rekao šta je dobar nastavnik. Neću reći ni minimalno, ni maksimalno, ni prosječno. Prosto šta je dobar nastavnik. Da biste ustanovili set deskriptora, morate znati set kompetencija, pa se govori kako o nastavničkim kompetencijama, tako o naučnim kompetencijama, istraživačko-naučnim kompetencijama, zatim motivacijalnim kompetencijama, etičkim kompetencijama, profesionalnim kompetencijama, organizacijalnim kompetencijama, upravljačkim kompetencijama. Vrlo je bitno, jer čovek koji kao mlad čovek uđe u akademiju, saradnik u nastavi, doktorant, izvesno, neki od tih ljudi će proći kroz sve uloge koje akademija nudi, od nastavničke do upravljačke, do kreatora raznih obrazovnih politika. Dakle, to su ljudi kojima su potrebna kompleksna znanja, kompleksne kompetencije, brojne kompetencije. I mislim da, da je pozitivno što se danas govori o tome da to treba definisati. S druge strane, to je već učinjeno za nastavu. Dakle, nastava je već povezana sa svojom, sa suštinom svog postojanja, a to je čemu ona služi, kroz ishode učenja. I ostaje možda eventualno, da se, to mi sad pada na pamet, definišu studentske kompetencije. Šta je to što student, makar u pogledu stavova, treba da baštini, a ne da korumpira? To je na neki način moj odgovor na ovo što me baš šokiralo, da je neodgovorniji stav studenta prema nastavi od nastavnika prema nastavi, bar u rezultatu. Pitanje je šta je zapravo u pozadini. Dobro. Ja sad čitam komentare koje sam pisala, to jest gledam u njih, tako da ako napravim malu pauzu, to je zbog toga. Rekla sam nešto o kompetenciji. Jasno je da ne sme niko biti korumpiran. To prosto tu dileme nikakve nema. Znanje, veštine i stavovi su kompetencije koje moraju ostati u domenu visokog obrazovanja neiskvareni. Dakle, na tome počiva budućnost čovečanstva. Nema potrebe uopšte o tome govoriti kao nečemu što je vredno. To je jasno da je to vredno. Ja bih se spustila stepenicu niže i govorila o tome kako da omogućimo i nastavnicima i nastavi i studentima da baštine vrednosti. Dakle, kako da se odgovori na sve segmente, odnosno na sve situacije ili kontekste u kojima ljudi odlučuju da to ne čine, u kojima ljudi pristaju na to da ne budu dostojanstveni. Kako studenti, tako i nastavnici. Ja sam videla ovaj grafikon da je glavni problemi sa kojima se univerzitet susreće. Meni je nešto u ovom mom izdanju PDF-a, nedostajale su neke dve stavke. To se odnosi na neodgovoran stav predavača prema nastavi, studenta prema nastavi. Nije mi bila jasna i skala, ali dobro, to je sad manje bitno. Bilo mi recimo bitnije ustanoviti u kom odnosu stoji korupcija prema drugim problemima. Jer meni kao problem koji je upadljivo, prosto nije problem vrednosti generalno, bar ne na prvu loptu, jeste slabo opremljeni fakulteti. Dakle, korupcija je kudi kamo niži problem, bar prema anketi, od slabo opremljenih fakulteta kada su problemi u pitanju. Dakle, korupcija je nešto što je teško rešivo, a slaba opremljenost možda nije tako teško rešiva. Ne tiče se toliko direktno stavova i vrednosti. Na šestoj strani se nalazi direktno iskustvo sa varanjem studenta, pisanje tuđih domaćih zadatka i varanje na ispitima. Već sam nešto rekla o tome da je generalno potrebno studentima reći zašto rade to što rade. Beže mi komentari, sad ću se vratiti. I da, šta mi je bilo pitanje ovde? Kako korelirati to iskustvo s varanjem i prepisivanjem i zadovoljstvo, izraženo zadovoljstvo s nastavom? Dakle, studenti su veoma zadovoljni nastavom, a s druge strane imate procenat direktnih iskustava i tolerancije prema
varanju, plagiranju, prepisivanju izuzetno veliki. Dakle, to bi bilo zanimljivo ustanoviti vezu između ta dva. Desilo se skoro jednom istraživanju, nešto što je možda čak i zanimljivije od ovoga, a možda može da pomogne kao sredstvo tumačenja ili, ajde da kažem, makar podatak, da su, recimo, studenti filologije, koji su nezaposleni, oni su na tržištu rada, izuzetno zadovoljni izborom svoje profesije. Dakle, oni su izuzetno zadovoljni. Šta to znači? Da studenti ne percipiraju da je obrazovanje koje samo po sebi može biti lepo, koje samo po sebi može graditi čoveka u raznim pravcima, nešto što treba da omogući i uhlebljenje. Dakle, ta sprega nije tu uočena. I onda se postavlja pitanje podizanja svesti takođe kod studentske populacije u pogledu svrhe obrazovanja. Dakle, da moraju da razmišljaju, da to što uče danas treba da služi životu sutra, njihovom ličnom. Kako profesionalnom, zaista to mislim, kako profesionalnom, tako i emotivnom. Odnosno onom identitetu koji je lični identitet gde su oni ljudi. Pre svega, a tek onda profesionalci. Evo još par komentara i onda ću zaključiti i možemo i diskusiju. Sad, šta mi je dalje bilo zanimljivo? Da je više onih koji se slažu, ili mislim da je baš tako definisano, slažu se s nepotizmom, dakle, tolerišu nepotizam, od onih koji imaju direktno iskustvo s nepotizmom. To mi je zanimljivo, zato što ne znam šta bi se dogodilo sa onima koji tolerišu nepotizam u situaciji direktnog iskustva. Da li to znači da potencijalno imamo više ljudi koji u situaciji koja se pojavi mogu stupiti u direktnu transakciju sa, to je direktnu koruptivnu radnju. Ne znam da li me razumete. Dakle, prosto je zabrinjavajuće da se više ljudi slaže s nepotizmom nego što ima direktne kontakte. Onda mi je bilo naravno zanimljivo i što je detalj sad već, zašto je veća tolerancija prema koruptivnim radnjama prilikom upisa na studije nego prema koruptivnim radnjama kod polaganja ispita. Pretpostavljam da je vrlo jednostavan odgovor da se upis percipira kao značajniji, životno značajniji, ali bi trebalo videti i koji su stavovi iza toga. Da li je to zaista tako? Da li je to samo na prvu loptu odgovor koji je intuitivan, jer ovo je značajnije, dakle tolerišem, ili je to suštinski tako? Dakle, da li bi tolerisali i u nekoj drugoj situaciji u kojoj bi ispit, recimo, potencijalno, mogao da bude veoma značajan za nastavak studija, što je takođe životna situacija, ali tako? Gde onda, pretpostavljam da bi stepen tolerancije rastao. Neki od ovih grafikona mi je bio poražavajući, to je ova tolerancija prema nepotizmu pri upisivanju ispitivanju, da sam kažem ispisivanju, jer mi je čudno da je procenat da studenti, naravno, studenti tolerišu sebe, dakle, procenat tolerancije studenta prema studentu je veći od procenta tolerancije studenta prema nastavniku, što predosećam ne korelira dobro sa nekim drugim podacima ovde i to bi moglo da se isto ukrsti. Jasno je da studenti sve bolje razumiju svoje potrebe, a onda modele kažnjavaju, jel? Znači, kod modela su stroži. Zanimljivo, treba ukrstiti. Potpuno mi je šokantno, naravno, da studenti, da im je prihvatljivo da neko plagira i da, među nastavnicima, tako. Da nastavnici plagiraju studentske radove. To je, ja bih možda to izdvojila i kao nešto što mi je skoro pa na granici užasa. Da studentima bude prihvatljivo, da ne govorimo o tome da nastavnici plagiraju studentske radove, to je užas već, to nije granica užasa, ali da studentima to bude prihvatljivo, to je nešto što bih recimo ja izdvojila da moram da radim na nečemu sad odmah ovde kao prvu manu, odnosno prvu stvar koju bih menjala.
Dobro, to su uglavnom, neki sam preskočila da ne dužim, uglavnom to su neki bili komentari koji su eto tako nikli dok sam čitala i gledala ove podatke. Naravno, voljela bih da vidim i detaljniju statistiku, možda se uradi neka korelacija. I u zaključku je ono što sam rekla na početku, da ne smije biti korumpirane vrednosti koje moraju biti baštinjene i da na tome treba raditi, praktično mislim da je to prioritet države. Dakle, mislim da je to najvažnija stvar, da visoko obrazovanje bude izvrsno i da mora da se ulaže u visoko obrazovanje, pre svega u smislu etičkih kompetencija, a onda i neke infrastrukture koje će omogućiti ljudima koji su inače željni znanja, to je neosporno, da to znanje stiču na sve moguće načine. Naravno, kvalitetno. Eto. Hvala vam puno, Jasmina. Sada pozivam vas da postavite pitanja i da pokrenemo diskusiju. Izvolite. Eva Vujošević. Ja sam među najstarijima, ali me ova tema jako zanima, zato što sam imala jedno fantastično iskustvo, upravo iskustvo sa belim mantilima koji nemaju odgovarajuće kvalifikacije, odnosno stekli su ih na nedozvoljeni način i pritom se i lažno prikazuju, a nemate mehanizam, odnosno imate, ali on uopšte ne funkcioniše, da se cela ta stvar dovede u nekakve prihvatljive parametre i društveno prihvatljivu situaciju. Znači, mene je to nagnalo da se zainteresujem da li postoji neki boš i drago mi je da postoji. Međutim, imam utisak da smo ipak na margini događaja bez obzira na vaše fantastične aktivnosti koje mogu samo da pohvalim. Zanima me koji je efekat ove ankete. Šta će ona konkretno da proizvede? Promenu u ministarstvu, neko uzbuđenje tamo ili neko talasanje? Naravno da ne. Pojačani rad kluba domaćica u vidu prosvetne inspekcije? Nikada. Znači, efekat je ono među nama. Čini mi se da će to sve tako da se završi. Mene uopšte ne iznenađuju rezultati ankete, jer su oni potpuno odraz naše društvene svesti i situacije. Sve je dozvoljeno, sve je moguće, budi cool, nemoj uopšte da talasaš jer je to najbolje, može ti se nešto loše desiti i tako dalje, pogotovo studenti. Šta mogu studenti? Ne mogu ništa. Kome da prijave korupciju? Gde postoji to telo? Ja nikad nisam čula da to nešto postoji. Ja lično sam pokušala čak do rektorata, neki etički komitet postoji, da utvrdim šta se tu dešava. Ne dešava se ništa. Oni ne žele, to je pakt o nenapadanju. To oni funkcionišu kao, bit ću sad gruba, namerno gruba, kao koza nostra. Ćutanje. Niko, nikog, nikome ništa. Znači, među sobom možda se malo dotaknu kad su sujete povređene, ali dalje ništa. Znači, naše obrazovanje i naš obrazovni sistem je sada na najnižim mogućim granama. S druge strane, mislim da mora u kontekstu onoga što ste vi govorili, gospođo Nikolić, izvinjavam se, mora da se pravi razlika između štete koju prave neobrazovani studenti zato što su prepisivali, korumpirali i tako dalje. Nije ista šteta ćate pravnika koji tamo nešto piše, neka rešenja u tri primjerka na koje možda se žalite, i studenta medicine koji vam odseče ruku pa posle se konstatuje da nije trebalo da vam odseče ruku. Znači, naravno, gomila belih mantila će stati u njegovu korist. Lekarske komore ne funkcionišu, ni jedna, ni druga, ni peta, ni privatne, ni nepridržavne. Znači, mi smo... Sve ovo što ste vi uradili, mene interesuje čemu služi, gde će završiti, a posebno želim da tražim od vas u ime svih građana Srbije i studenata da zahtevate da se donese uredba, jer mislim da je to najbrži način, da svi fakulteti imaju obavezu da na sajtovima objavljuju ko je upisan, ko diplomirao, kada...